Evo daj, još jednom. Ajde polako, sad nemoj opaliti. Nemoj opaliti, gađaš i dovedeš tu. Palac uhvatiš lagano. I dok uhvatiš palac, i mišeš do smjera. I sad teoretski. Da. On će možda stići u palac. Teoretski. Da. Ali gledaj, ima dobro reći. Listi. Za pas. I da ga voli. Evo, tuži. Ne više. Nisam teo. Ne. Ajde. Ovo što je palac. Ovo je goroš. Znači on ide. A ovo je on je kudar. Da. Neki henka. Da. I ja izvučem ovo. Ne držiš ti ovo? Drži kurac. Kužiš kako? Ja ga... Ti pukneš njegovom rukom. Palac. Palac? Drži. Nisi stisnuo ovo. I sad kad ja kontroliram palac, ovo je prst opušta. Da, konju. I sad ga mogu lagano čak izvući. Gle, dalje držim palac. I sad... A recimo, ako dvije ruke ima? Dvije ruke ima. Kako? Daj ovdje stisam. Tako, gledam. Vidiš. I sad ne možeš ovo stisnuti. I sad kad ovo jako istim, da, i sad... Dobro, sad bi se odredio ja svoju ruku. Znači ja sam tu, ja idem tu. Tu. Pokušavam uhvatiti palac. Tu. Zato da ga ti pustiš. I sad ga ja preuzimam. Lagano. Čim ja uhvatim palac, a sad što je rekao ovako. Sad što je rekao ovako. Da ovako treba čovjek. Da ovako treba čovjek. Tako. Tu da se u glavi duže. Nije uzno. Onda ideš. Evo još. Ima li sad sreti? Se dobro može. Pazi, dobro. Ajde. Strani. Palac. Kad ga Jesi ga primio? Uči čovjek iz iskustva. Sad neko neće kaži pred gurnu unutra. Pazi ga van. On radi da hvata palac. Uđiš, gledaj. Ja sam siguran, vidi. Ups. Nema ni otisaka. Držim mu palac, a s njegovim kažem prstom sam pritisnuo. A sleđa ne znam kaj je biti. Sleđa mi je glupo, nemam pojma kaj biti sleđa. Jer ne znam gdje je on. Kako da, ovako. Sad kako da je znam da očitivaš nešto, moraš negdje pritisnuti. Tu. Tako. Ali to ti je jako riskantno. Riskantno, a kako drugo? Čeka da ti kaže okreni se. Da? Ko djeca vesela je, što je volio. Nemoj mi više. Aj tiža se snimamo, brzo boli. Znači, idemo. Nikla pogleda tuža se. Palac. Lagano. Tako, lagano treba. Ja sam ništa snimam. I puštam. Ajde. Tako. I on drugi tuža.